Osnovna škola Ratko Vukićević dobija novi i lepši izgled. Učenici će od nove školske godine nastavu imati u svetlijim i prijatnim učionicama, jer je postavljanje novih prozora pri samom kraju. Energetska efikasnost je nešto sa čije moramo u budućnosti jako računati na to. I zamena stolarije, dotrele, pogotovo drvene, ovo ovde je bila stara 50 godina, tu nema efikasnosti pri grejanju i jasno je da samo zamenom stolarije možemo naše zgrade napraviti energetski efikasnim. Zahvaljujem Vladi Republike Srbije na programu interesovanju. Škola je bila prva koja je ušla u ovu liniju rešavanja, tako da će đaci kad dođu u novu školsku godinu doći, sačekaće ih novi prozori i svetlo učionice. Ovo ulaganje bilo je preko potrebno jer je postojeća stolarija bila stara 50 godina, kaže direktorka škole Divna Stevanović. Velika radost pre svega za učenike, za nas zaposlene i konačno će naši učenici dobiti jednu podsticajniju daleko sredinu jer su u zimskom periodu kada su jako niske temperature bili u jaknama jer su prozori zaista izuzetno stari, dotrajali, zakucani, znači provetravanje je bilo jako otežano. Sada će dobiti jednu vrlo podsticajnu sredinu za učenje svetle, provetrene učionice. Radovi se obavljaju u okviru projekta Vlade Srbije koji finansira Evropska unija sa 27,5 miliona dinara, a grad radi obnovu mnogih škola kako bi se stvorili bolji uslovi za rad i ostvarila ušteda energije.